Drage vodolije, dobrodošli. U ovom otvaranju za lunarnu eklipsu, koja će imati trajanje od par nedelja do par meseci, porukice koje vidim za vas su sljedeće. Prvo, vodolije sad u ovom periodu mogu da dovrše nešto, u smislu da neke teškoće će da ostanu iza vas. Znači, ovo je bukvalno kraj nekih teškoća. Može doći do nekog zamora. Također, ovdje je završetak nekog dužeg ciklusa ili nekih aktivnosti koje ste radili duže vremena, koje su sada na neki način prevaziđene. Također, učinit ćete nešto dobro i za svoje zdravlje. Više u smislu da ćete smanjiti neke aktivnosti koje nisu dobre. Ovo je prevazilaženje nekih loših navika. Znači, sad možda ste se suviše naprezali, možda ste, da kažem, koristili hranu koja vam ne prija ili konzumirali nešto što vam ne prija. E sad prestajete sa tim nekim lošim aktivnostima. Ovo je neka porukica koja je onako očigledna. Imate ovako bitne neke razgovore, pogotovo sa osobama od autoriteta nekog, koje će vam pomoći da se učvrstite na polju bilo posla i karijere, bilo u nekoj svojoj svakodnevnici, znači sa vašim partnerom i generalno sa vašim ukućanima i bliskim prijateljima. Sada imate jako dobru saradnju, imate bitne razgovore koje vodite sa njima, osiguravate na neki način njihovu podršku koja će doprineti vašem nekom uspehu. A također i vi činite sami nešto dobro za vas, pre svega u smislu zdravlja, kao što sam rekla, a sa druge strane možete da zaista sebi stvorite sada neke prilike za neku dodatnu zaradu, za neki poslovni uspeh ili za neki uspeh nekog projekta koji je vama jako bitan. U svakom slučaju, dosta dobra energija je vama. Možete da postignete ono životni neki uspeh, neko postignuće, da dobijete neku vrstu nagrade za neko vaše delo. Mada, ovaj period može da donese i malo zamorne energije s vremena na vreme, u smislu da ćete vi, ovako kad vas prođe onaj prvi neki entuzijazam, možda raditi neke stvari ono koje je potrebno da se urade. Znači, onaj dosadan deo posla i aktivnosti koji je neophodan da bi se, jel, posao neki doveo do kraja. Znači, svaka aktivnost ima i onaj segment koji je onako dosadan. Ovo su čak i svakodnevne neke stvari koje niko ne voli da radi, ali moraju da se odrade da bi funkcionisali svi kako treba, tako da eto, odrađujete. Bavite se čak stvarima koje nisu ni malo prijatne, a spremni ste da ih onako baš pogledate u oči, što se kaže, i da se obračunate sa, kao što rekoh, tim nekim vašim možda lošim navikama, nečim što vam crpi energiju, što vam ne donosi korist. Vrlo ste pragmatični, onako. Znate šta ima, da kažemo, znate gdje trebate da uložite energiju, kome da se obratite, šta će za vas da ima vrednost, šta ne, šta doprinosi vašem rastu i razvoju, a šta ne. Znači, praktično ste orijentisani. Možete jasno da definišete problem. Znači, u čemu je problem, da otkrijete tačno uzrok problema i da radite na rešenju istog, što je jako dobro. Jako je bitno da se naglasi sada da su vaše reči i vaša komunikacija jako značajne u ovom periodu. Osim prilike da imate stvarno bitne razgovore, obratite pažnju i na generalno reči koje koristite u govoru prema samima sebi, prema drugima, prema ukućanima, bliskim ljudima, saradnicima, pogotovo u razgovori prema osobama od autoriteta, recimo na poslu sa vašim šefovima, direktorima i slično. Jer sada vaše reči zaista imaju veliki uticaj. Ovo možete naravno dobro da iskoristite u smislu da rešavate probleme, da ono progurate neku svoju ideju, objasnite neku svoje stanovište i slično, ali također čuvajte se nekih konflikta, da ne budete pogrešno da vas neko ne razume pogrešno, u smislu da ne dozvolite sebi da ono, ne znam, prasnete ili kažete nekome nešto u poverenju, pa taj neko prenese nekome itd. itd. Znači, obratite pažnju šta govorite, kome govorite, ali kažem, jako dobra energija za upravo svaku vrstu dogovora, razgovora, pregovora sa osobama od autoriteta, jako je dobro za posao, za napredak i razvoj. I generalno, sada možete da uspostavite neke
bitne konekcije koje ranije niste imali. Znači sad u narednim mjesecima možete da upoznate bukvalno ljude ili da u vaš život ili u poslovnu orbitu nekako dođe do nekih dobrih kontakata koji će vam značiti za u buduće ili koji će vam pomoći da ostvarite neku svoju zamisao, neki svoj uspeh. Također dosta nekog novca i nekih poklona možete da primite sad u ovom periodu. Ako neke porukice još za vas koje mogu da... Ajde da vidimo. Evo, imate neki jako lep razvoj situacije. Također sreća neka u ljubavi može da vas prati, neka velika emocionalna zrelost, dobri dogovori sa vašim partnerom gde vam vaš partner može pružiti sada neku onako značajnu podršku. Iskreno, ovaj period ne vidim da je onako ok, sasvim sjajan za neke nove veze. Možete sada upoznavati dosta interesantnih osoba, pa će na vama biti da vi onako birate da razvijate onako komunikaciju, ali ne vidim sad tu neka bitna bum dešavanja, znači ako ste sami tražite partnere. Ovdje više je fokus na vama samima i na vašem ličnom razvoju. A kasnije možete onako više da se fokusirate na građenje tih nekih novih romantičnih veza. Ne kažem da sad ne možete nekoga da upoznate da tu počne nešto, ali kažem definitivno vam neće biti baš neki primaran fokus. Jer sada ste u fokusu vi sami sebi. Vaša neka velika dobrobit, porodična sreća i da kažem učvršćivanje bliskih odnosa sa vašim već ukućanima, familijom, bliskim prijateljima. Poslovna neka saradnja također. Generalno veliki lični razvoj je vama ovdje vrlo potenciran i vidim da ćete postići neki lep veliki lični uspjeh. Uradit ćete nešto jako dobro za vas same, vi sami. Ja se ne znam da li sam rekla, ali ponovit ću pošto je to opet mi pada na pamet. Pa, idealno vrijeme da prestanete sa nekim lošim navikama, lošim relacijama. Savjet je da budete budni, iako kaže možete osjećati zamor, odmarajte se dovoljno da biste bili vrlo efikasni u svom budnom stanju, da biste vodili računa o svojoj komunikaciji i da vam ne bi promaklo nešto, neka sitnica koja može sa sobom da nosi neke posljedice malo veće. Jer ovdje je sada stvarno idealna prilika da vi posadite ono seme vašeg budućeg uspeha. Sve ono gdje vi želite da doživite neki rast i razvoj, sada možete da onako inicirate neke promjene u željenom pravcu. Možete da prevaziđete mnoge probleme, teškoće, otežavajuće okolnosti upravo sada. Da rešite neke sitne probleme, a i neke malo veće probleme. Znači, bukvalno vi sami. Ovaj period je izuzetno i jako dobar da trasirate svoj život u nekom poželjnom pravcu. Jer iako se možete baviti upravo konekcijama sa drugim ljudima, vi ste sebi fokus pažnje i bukvalno sada podržavate sebe na najbolji mogući način i imat ćete divne prilike da upravo to i učinite. A kao što sam rekla, komunicirajte, izlazite, predstavite sebe na najbolji mogući način. Obratite pažnju na svoje reči, na svoju komunikaciju, korespondenciju također, možda čak i na neke elektronske ili električne uređaje, bilo u kući, bilo u lično tipa mobilni laptop i tako. Eto, to su neke porukice za vas, dragi moji jarčevi. Hvala što ste odgledali video, hvala na lajkovima, praćenju, komentarima. Ja vam želim puno sreće i uspeha u svemu što je dobro.